Pozdrav drugari, kao što znate danas je nedelja ili ti svetski dan borbe protiv ranog ustajanja. Ja kao pravi borac, naravno sam svoj doprinos pružio maksimalno, takođe danas je i svetski dan pražnjenja frižidera. Ja sam to iskoristio i gurno sam glavu u svoj frižider, malo pogledao i skontao sam da mi se jede burek. I to ne bilo koji burek, nego burek sa šunkom i kačkavaljem. E sad, znam da sam svinja i da ne bi trebalo to, ali ja danas moram to da pojedem. E sad, ono što je najlepše kod ovog recepta, to je da vam ne treba diploma mašinskog fakulteta da biste napravili. Vrlo jednostavno, treba vam samo 150 grama kačkavalja u listićima, 200 grama šunkice, naravno kore, nećemo ih razvlačiti, jedno pakovanje i ovde ovako vam treba, znači, 300 ml kisele vode, jedna ravna kaščica soli i 50 ml ulja. Ajmo! Znači, gladan sam, ovo već me uhvatio neki neizdržao, ali treba, opa, evo ga, ajmo da pogledamo. Evo ovde vidimo kako izgleda od ozgo, ali burek nije burek dok se ne prevrne, tako. Ne znam za vas, ali meni ovo izgleda odlično i zvuči odlično. E sad, naravno, onaj trenutak istine kad trebamo da okrenemo i da vidimo šta smo to dobili. Wow. Evo, možete da vidite kako je to ispalo, a možete i da čujete, naravno. Ajmo, pogledamo i unutra. Wow. Eto, kao što možete da vidite, ne trebam diploma mašinskog fakulteta. Izgleda sjajno. Miriše sjajno, malo je vruće. Evo, možete pogledati. Pa probajte da napravite sami kod kuće ovo. Vrlo jednostavno i vrlo lepo ovo zvuči. Tako da, ja odu da se upropastim. Ćao!